i dobrodošli na naš novi video. Evo, tu ćemo još postaviti koju policu. Evo vidite da smo u velikim radovima. I sad ćemo vidjeti da to bude ravno ovako. Evo ti to. Opa. Evo ti to. Na divinje se ušilio. Bušilica, bušilica. A ti? A ti? A ti? Aha, bili su tu. Daj mi molim te odi po onu, po onu crnu traku. Dobro, slama. Da, treba će ti otići, treba će otići po ovih crvenih, makar. I ova je, a, ova je zdrman. Ovo je koliko ima na zdrmanje. Tipli ima i... Ništa. Morat ćeš ići po ovaj crveni dana. Pa, budemo otići. Dobro, evo ti imaš još tu 4 komada, 5. Nije. Dobro, a gdje je crna traka? Crna traka je, valjda, nemam pojma. Gore. Onda mi ovo... Tu, čekamo, crna traka. Ona, on. Pa znam koja, znam što praviš. Nema. Gospođa Trakavica. A kaj nije, čekaj, gdje smo mi, pa ljetila si joj dole, kaj ne? Dole si mi kaj ljetila. Čekaj, kaj ja se sjedim? A ove, znam. Kaj sam ljepila daske. Da, a ti ti joj stavili. E, to je pitanje veliko. Našla, nađi nam. Dobro. Ovo sad treba baš da bude ravno, da ne bude. Koliko ti treba? Ma, toliko mi daj. Ajde kva. Frapcu. Sad ćemo to. Ovo bi bilo kao ravno. Malo, ovako. Gordana, ali kosa me ide, razumiješ? Gle policu, kad nešto ona liči. Pa nisam ja... Evo ga, da, tak ide. Od stolice, da, izgleda ravno ti ide. Je? Je. Jel je? Je. Ravno, 100%. Je, pa evo dođe vidjet. Tu od ovog mjesta gdje ja stojim. A kad su svi zidovi neki čudni? E pa, jes, ova je. Fakat je sad ravno. Da, svoj znak. Oni štijem s malim boljerom, pa će si označit. Da. Thank you.
se i dolje izbiru rupe. Tako da ti bude... Opa. Da stavio ovaj šeraf. Da, tu sam ga stavio. Dobro. Ide s ove strane, ide. Da, tu ću jednog isto da... Kako? Tu sam krenuo s velikim borerom. Dobro. Onda će ići ovo. Koliko si rekla da ima još ovih četiri? Pet. Crvenih? Da. Probaj sad ovaj tipla, donji dio je dobra. Probaj samo ući s tiplom, da li će ići. Čekaj, mora se. Tamo prvo moraš ići, šta ti je prvo? Znam, znam. Samo provjeravam da... Mislim da je velika. Da vidim. Baš treba prvo nešto još malo probuš, to čistit ga zapravo. Treba. Tako, ne trebaš, samo s ovim trebaš proći. A vidiš, meni nešto mi to propada. A znam, ali tipa, daj makni, jesam probušila sam. Čekaj. Dobro. Dosta smo, sad ću vidjeti da li ide unutra tipla. Čekaj. Trebala bi ić. Ili ja sad. Znaš kak sam? Ova spigana tipla pa... Dobro, daj mi ono za vino. Ide. Onda ti. Možda bi se čak i šeo dao. Mm-hmm.
Da, spigana je. Dobro, ne ništa. A probaj je stavi do kraja, ali sumnjam da će ti... Ne, pusti probaj do kraja ovo. Lupat možda uspiješ. Ne zatvorim se. Možda, možda. Čekaj, daj mi šar. Možda još ti nekaj skrinjot. Daj. Nećeš uspjet ništa. Čekaj, možda budem. Samo. Možda je mozak. Malo ne ima. Ajde, evo ti ova siva. Čisto malo, samo nekada. Zavodi da vidim da ti više. Samo nekada vidim, da vidim kako će se ovo ponašati. Evo da. Ovo si voće li ići unutra. Treba na biću. Daj, probaj. Šara, fino mjesto. Aha, dobro. Dobro. Daj mi još dve tipe. Evo ti. Tu. Ja ću tu. Maknem prste. Da ne bi dobro pod prstima. Ajmo ljudjeki, dođite na kombinatu. Da. E, čekaj malo, trebam ja. Malo ti si to produbio sa ovim. Ali ja ću još malo iščistit. Da. Tako. Ti pokoraj, on što ono. Da. Da, ova baš, ova bi kao prošla. Ne, ovu ne moraš dira, ta je prošla. Gogi. Tu ne moraš dirat, ovu dira, gledaj. Ova vidi van ko... Na kraju ću ja pat za mezu donijet, pa ćeš ti? Ma je, zvijete, da. Češ ti pat za mezu donijet. Čekaj. Nešto stalno klizi sa nje. Thank you.
Zijedno je sebi. Jel imaš još koju putinu? Tu crvenu ili neku? Imam još jednu. Evo ima i tu još jednu. Kaj nešto ne paše? Čekaj, sad ću ja to napraviti. Čekaj malo, stani. Čekaj, daj mi kaj, s tom rukom, ruka je čudna. Pa daj, bude mi malo bušnjaka. Ajme! Ajde, idemo, sad šta će biti. Čekaj, nismo još ovo stavili do kraja. Čekaj, gdje? A ne znam s čim bi trebalo bi... Čekaj, ima jedna cipla tu. Pa ću je zgušiti se malo. Daj mi ovaj... pa ću ovu izvadit. Možda je ne razbedim. Ne, nema treba. Ne, gotovo je. Da, ja mislim kako da je, jedino možda. Da idem se stavio kad bi se stavio. Ne možeš, zato što jako viri van. Ma dobro, pa imaš šest koliko... Čekam, da je pravo nešto sa ovim šrafom. Nemaš paznici. Da ne kupim. Još malo bi trebalo. Čekaj ovako. To sam htjela i napraviti da malo tipa prvu proširi rupu. Još malo. Budem ja to. Je, buš. Sad ćemo ovaj. Čekaj. Neće, ja bi bunio s ovim, čekaj. A ova, tu pa jedno te. Koda bježe? Ej! Viš kaj se zbira. Ne ušla sad unutra. A je, budemo popravljati to sa... Nije, sad je ušla. Tipla bježi od čekića pa mi razbijemo zid. Čekaj. Majko, ovo će sad biti kaj ovi rade, jer su ovi normalni. Ovi su... Nije normalni. Ovdje niko nije normalan. Da, ja ću to probat bušno sam, češ. Ovdje mi samo tamo po... Okrijeđenim samo, pa ću pomalu neće na nas
Nago. Ovdje niko nije normalan. Da. Ovdje niko nije normalan, čekaj. Čekaj, možeš i s ovim gle. Dobro, ali daj da to ljepše ide, ajde. Čekaj, koga? Pa ne da, malo po malo ide, znaš. Neću naglo, ali on vidi. Dobro, daj mi drugi. Drugi ovaj tamo. Isti takav mi je. Glava tu želju. Drugu glavu tu želju, na. Je. Evo ti drugu glavu tu želju, na. Dobro. Znači isti takav. Niko nije normalno. Čekaj, ti mi je... Tu i o, pa još imamo tako, čekaj. Ovdje niko nije dobro vam. Dobro, daj mi još tri. Tri glava te želva, dobro. I jedna glavaca. Da. Dvije glavate. Op, tri glavate, te će u kolo uloži. A da, tri glavate. Moram ići po dodatak. Tu bušalica neće moći zaći peneze. Koja to budala radila jedna pored druga, pa to bušalica ne ulazi da me ubiješ. Tek budi tamo, molim te da kameram, ali će ovdje znati, ja ne vidim pozdravlja, znači, svi čuju da zvonim. Preko i da dvani, znači, stavljam da ne izvajem ovo da pogledam pozdravima, da moram ponovno biti gdje je rad bio. Neko iza 12-ik. Pa dobro, gledaj, nije ti baš puno vremena, gledaj. No. Niko nije ljubno ljubno. A mi od jutra, od juče, ono... Pa delat se mora. Dela se, šta bi rekao pokojni Bandić, mora se delat. Ajmo, delat. Čudno zvučalo iz, kad nije Zagrepčanin, nije Purgen, pa malo čudno kajkanje je kod njega zvučalo. Je. Ajmo dela. Da. Ajmo prtat. Ajmo delat. Ajmo prtat. Čekaj, smo tu. Šta? Tu je trebala ići tipa, a mamicu ti, a sad šta je? A dobro, šta je tu je? A dobro, ima bolje više šarafa nego tamo na onoj polici. Da. Dobro. Jebate život, kako se čvrstvo. A gledaj, ovo smo ostavili. Dobro, te idite pod police. E sad ovako. E sad daj to meni, a ti buš išao dole.
Dobro. Aha, mogu tamo se dobro. Čovječe. Ideš, bega. Bega, bega. Mamicu ti ja reću. E, tamo su na podu, mislim da su pale, da sam ih vidio u onom zamenu, zavoju. Ideš, deda. Pa mi smo složili poličku. Ne. Ha? Ja sam negdje tu vidla, mislim. Pa ja sam tamo otvarao. Ha, znam, ali nema tamo ništa. Jedino je mogla na potpast, a na podu ne vidim ništa. Čekaj, evo ga. Mislim da je ovaj jedan. Da, trebaš imati krvno kompletno. Ker, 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 ker. Da. A gdje smo mi to otvarali? Da. Ovo ne. Evo ih. Pored mašinu, pored na ove pečke su bile. Ajde, ne, ja se stavim dole, da se te ne mučiš. Pa daj meni jedan. Pa daj da se ti ne sedi. Pa dobro. A isti ti, isti. Ili ja ili ti neko od nas dvoje mora ići. To će bit malo zezancije s tim. Čiči. Samo tako. Malo će bit da. No šta ćemo mi? Čekaj, čekaj, ovako će. Daj mi šalac, cigar, daj. Imam mirnu ruku. Ču probati. Ček, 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 ček. Trebaš malo jače, malo dublje zapravo. O, pičku strinu. E, policaj se. Teta, teta najpsovače, mi smo kanal pozitiva. Čekaj, teta. Negativa da ja to rešim. E kak bi bio srezan da mi namičeš poličku? Čekaj, a kak to ide? No to ide skroz do zida pa se onda ovak digne? Da se ide... A to bi je šarac treba da idete. Aha. Onda ostavljamo ovo kak je stavljena ona. Ja se uspio. A kako ona? Aha, izvori. Čekaj, ali znaš šta sad nas još jebe? Moram skinuti ovaj šarac. Ovaj sad tek nas jebe. I on je sad, on nam daje zraka. A ja to mogu. E vidiš, trebala bi... Trebalo bi kupiti silikona. Joj! A ne možeš sad ništa, evo ovako. Kako god sam. Ne možeš ovako. Čekaj, što nam ulazim? Čekaj, čekaj, čekaj. Hodite ono da lupite na nove, opet ne vidite zlata ćemo širka da je bala. Samo pazi. Nema ništa još. Dobro, budite ono da lupite. Ja sad imam manji posao, pa mi ljudi ne treba.
Znaš, ovo se... Nije... Gdje mi je ovaj drugi? Evo, to ti je. Trebalo bi možda, kažem, trebalo bi silikon. Dobro. A vidiš kako su oni zdrbani. Oni su napravili rupe za rupe. Zato pa kao ono nisi probušio do kraja majke i njihove. Nego ono... Ko je ono... Ono, moraš, ti još moraš i za njih popravljati, ono. Evo ga, evo mi. Tako? Mamice ti, ja reću. Da, tu treba samo... A dobro, neko sad još bude na odmaru, a onda to prebaciš kad ovo prođe će. Da, dobro, samo da im... Kako će to izgledat? Mam, nikad bolje. Nešto nije dobro za tegnuti. Daj skinite aparat. Ja ne znam jesu me tamo gore trebalo bi. Ajde pogledat ćemo onda to sad. Sve je bitno da smo većinu riješili. Ovo je sve znalo. Pa ćemo vidjeti što smo. Ne moraš ovo izgaziti. Ajde pa ćemo još. Pogledaj šta se zbiva. Sad smo ravnicu... Ova tu polica je čvrsta. Zašto ovo nije, ja ne znam. Možda smo trebali, čekaj. Samo malo... Nešto očito stiklama mi ovdje. Aha. Znaš. Pa ovo je čvrsto. Dobro, da, morat ćemo... No i s ovim šrafa ćemo nešto ne ovdje. Jel ima još koja crvena tipa? Mislim da nema više. Ima. Ima? Nema. Nema više. Sve smo prišli. Jer, znaš šta? Ja ću probat ovo ručno nadrce. Neće trebat bušilica. Probat ću ovo ručno. Da nemamo mi više niti tipu. Dobrih. Daj, probat ćemo jednu tijelu staviti. Da vidim da će to moći. Mi više tipli nemamo. Nema više
negdje u K. Probat ćemo. A kud je još ukrivo? Kako ga? Kako ga baca ven? Ovaj, probat ćemo silu staviti. Da, ali mislim, čini mi se da sam vidjela da nemamo više ni sivi tipi. Ostali smo bez tipli. Dobro, onda... Ništa, onda ćemo ostaviti ovo kak je, pa da se znači pa ćemo ići kupiti. Čekaj, možda ima tamo na sudu. Šta, čekaj. Samo malo. O, Micane! Džet Bona! Baba mi je dobra iz Londona stigla i dobila vam dvije tipa i jedan korabar. Uraj. Evo ljube, tamo ima još. Čekaj da ja tu napravim red na lavici. Pa ti napravi, ja sam gotov, znam. Ima tipla, ima sve. Daj, zaki padaš, Bona. Zabijamo položi zid. Neć.
ono, a kaj radite vas dvoje? Seksamo se. Stalno nešto da bijate, stalno nešto... Seksamo se, ljudi, seksamo se. Ne to, nego... U komentari, ovi na video vide šta radimo. Pa i ovima kažemo, ljudi... Ljudi... Vrijeme je. Vrijeme je. Za šta? Za rođenje i ljubavi. Nema ni crveni ti, prijemno. Nemamo više. Da. Dobro. Da. Da. Vidim. Tako. Okej. Da. Da. Ovdje. Možda zvao ovaj, da je pogledaj pozivima. Ma nije zvao. Pa vidjelo bi se da je zvao. Nije zvao. Ne, mislim, sorry, Katjeg, nemam toliko, ali... Ono... Pa bilo smo dobro stavili, zašto sad... Ne znam ništa bi... Pa ljubav se pa rekao idem zabiti još jedan taj gore i gotovo. Da bude čvršće. Jedna pjesma stalno ide, ona kada Ivan gleda onaj crtić. Da, baš ono. O Isuse, koliko imamo za klamericu ovih puntarica. E, to je stivala kupla. Thank you.
voda kupla. Ja ne znam, ja nisam to. Dođe ti ova, do nas, šta ste radili? Srcali smo se. Da se nešto buši. Pa ja neću ću da se to nami zvuku visek. Daj. Pa da. Reći ću da se to nami zvuku visek. Onda ne buši mi sve seksa. A moramo se zastrkavati malo bogati ako ćemo čak i biskovo ono mrtvo ozbiljni pa onda bolje da se pokopamo. Onda se moramo se zafrkavati. Nisam ništa rekla. Dobro. Moramo se ljudi malo zafrkavati. Ne? Ljubav je da žene, teče mi kroz mene, smiri se pa krene. Jorgane. Dobro, ono, to bi kao trebalo biti bolje. O, pa da. To bi trebalo biti malo bolje. To bolje je zabušeno. Ljubav jedne žene, teče mi kroz vene, smiri se pa krene. Kad ne vode, joj, moja kicma. Kaj? Kaj ti posto pas spalaješ, vov, vov. A, ruga što ovo, dole. Ti te na noštu. Joj, ne znam. Šta? To bilo nešto pa se oglasilo ili sam ja ostavila upaljeno, upaljeno sam ostavila. Ali to snimaš? Da. Dobro. Drago mi je. Otvorila video. Dobro, pustiš ovo. Dobro, sve u redu. Jesi stisnula? Je, sve u redu. Slika. Pest radi. Da. Tako. A ne znam šta će me toliko ruka do petina. Kolike rupe su nas napucali na ovome, bok te, ko da ću kravu objesti. A ne policu majke ti. Pa šta, zavisi šta... Dobro. Zavisi šta imaš na polici. Je. Ja sam krivo, jao, meni sad skide ponovo sve i vratim ponovo fonicu. Ovo nazad, jao, a dobro,
A šta sad radim? Dobro. Dobro, da. Ove rupe su trebala biti dole. Da, znam. I pretpostavila sam da se krivo okrenuo držaču. Da. Ajde, šale se, Bože moj. Ali čudi me da baka ne zove. Da nas ova vijesti kako je mali, šta radi, gdje se dobro zabavlja. Ja kaj sam da zove. Mali je. Mali. Mali se zabavlja, šta? Pa dobro, mali. Još ako mu je kupila lalalet. Dobro. Ovo sam trebala baš napraviti. Sve sa ovom da sam imala debljeg. Bože, ne debljeg nego... Šta se trebala? Oj majko. Niš. Sad ne znam, je li majka ili Mila, ne znam. Ne znam ko je to kupovao, ali ono, cijela... Regimenta. Da. Da. Znači, a da ti budem iskren, i spajalice ti uvijek dobro dođe. Znači, to ti uvijek. To ti je najveći materijal u kući. Klamenicu zaklamamo što ti je što odsparan. Klamenicu zaklamaš puno više nego... Da, ali klamenica kao klamenica... A, treba ti, daleko od toga. Dobro. Ok. Kaj, ispravljena se baterija? Ne. Nego? Ne znam kako je što fakat. Gle kako je žica. Od klamerica. Od ovih, ne klamerica, nego... Lanac, zapravo. Sve bi lijepo na jedno mjesto složeno i moći će se lijepo uvijek kako bude trebalo. A neće se morati kao i po ladici. Što to bi? Šta to vi radite? Dva dana za redom budite, ne mogu spavati. Ja ne mogu spavati, teta ja renoviram kuće, rekao sam da rušim. Ajde zdravo. Ja sam rekao da rušim kuću. Mora da rušim. Upala, dobro. Meni rekao, meni Tomašević rekao da moram da rušim kuću.
A češ niš teče, meni Tomašević kuće šta će radit. E, Boga mi, hoćeš li on gdje bi načal? On je gradonačelnik. Što te stručak gradonačelnik kaže, tako mora da bude. I živio gradonačelnik, živio. Živio Milan Bandić. Ma živio. Bam, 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 bam. E, to možeš Toronto da vezat. Naruto. Naruto. Naruto, Naruto. Da. On je Naruto, a ne Naruto. On je Naruto, a ne Naruto. On je Naruto, Naruto, on je Naruto. Naruto je, on je Naruto. Znaš? On je Naruto. Znaš, Gordon, on je Naruto. On je Naruto. On je Naruti, Naruti. On je Bimba. On je Bimba. On je Bimba. A ne Naruto. Kakav Naruto? On je Bimba. Znaš ti ovaj. On je Bimba. Tak da znaš odmah. Ama čekam, kako ste se u videu mogli tak zezati, ja ću reći. A vi ste šta? On je Bimba, a vi ste Čokle. A Čokle je Junica. A Junica je mlada od krave. Ajoj, daj molim te. Junca. Da, da, ona je Junca. Junca, Junca. Evo ljubavi, gotovo. Obično. Eto, dragi naši, vidjeli ste i druga polica je s nama. Da. I sad ćemo vidjeti što ćemo s druge dvije. Samo da se ja zriješim ladice da složim kad sam već počela. Ti slažem ladicu. Ja ću malu pauzu napraviti, onda idem čistiti ovaj nered koji sam napravio. I da se popijem kavicu i... A ne znam, nemam kavice, moram jesti. I tako, ljudi moji, vidimo se u idućem videu. Tako je, do tada, doviđenja. I to je... To... I to je...